jutra. Koja ste televizija? HRT. Dakle, očekujem od HRT-a da ne bude Yutel, ne? Da se malo založe. To su užasno ozbiljne stvari. Ovo ispada moja solo igra. Ja mogu ovako, mogu onako. Ali Hrvati će na kraju ići na institucionalno povezivanje, praktički treći entitet. O tome se radi, dakle, to piše u tim dokumentima i ljudi su se za to spremili. To neće proći bez tenzija. Dakle, to je plan B. Ovo što ja govorim je plan A. Imamo premijera koji prvo ne razumije, očito ne razumije, a onda mu nije ni stalo.